Ćao svima, evo nas u partiji sa ljudima iz STA. Tako da, ajde da izaberemo neki Omae Luce Spitfire dvojku. I čekamo da krenemo. I sad mene jedino što je strah od ovoga je to što sad ovde svi znaju da ovo snimam, tako će vratno svi da idu na mene. Ali ajde, sad ću da vidimo kako će to da ide. Nešto sam usjebao. Da je krop stroj. Ajmo. Jedan lagani reload. Uf. Da. Da bi bar sam mu dao critical hit. Čekaj, neko mi je na dupe tu. Fuck. Uf. Uf, za krilac. Jaaa! Kako me zimao. Kako ga bio ovako po strani. Šta će kad mi još neće navio? Aha, dao sam ja to njega iskidao. Ili ću dobijem assist sad? Uuu, destroy. Biće od mene nešto. Aaa, naprimjer, mogli bi na kilu. On će se slupao od mene, garantovano. Uaah, pa da. Nisam mogao ga izbjegnu, ja bih ga sjedao sam. Znači, znaš kako Viewfighter ima dobre topove? Znači, bukvalno pređeš dva puta preko nekoga i sjedeš. Ali ti kila... Kako ti čoveče preživa? Šarno si. Sad ćemo ga dohajući. To je to, upanili smo ga. Sad samo da ga niko ne dira. Ništa, idemo na snagu. Fuck. Ah! Uništaj mi se po krilce. Ne! Koji sam bot, jebote, ne mogu veru. Moram se izvinim sa čovjeku. Hvala se. I još mi neće dobro. Ne znam ko će da pokušamo. Da pokušamo. Kurat ćemo kako. Padamo. Ajde, ostanem u avionu kod kraja filma. Čekaj. Ija, iskinuo mi ga nekako. NE! Jebote, M je ukrao. M mi... Uf, ovaj tu krila s njega ima da skinem. Kod šala. Da, da. Prošli municiju za džabe. Jebote, patak. E, sad ima. Dobro. Kako bre assist kad sam ga ja sjebao, jebo. Sjebao sam mu levo krilo. Ali dalje se drži. Pitanje je što oko dugo. Kako obrzim to, apa. Znači se to neće, nije li crko motor, jest. Znači sad samo lebdim. Bez motora. To ću dobio. A destroyed. Pa lepo. Spustimo flapsove. I da vidimo kakva će situacija da bude. Ladno sam spojio, ne mogu verovat. Sjebano su mi motor i oba krila. Eto, rekao ne ide dok me ne sjebe, eto, ispunio mu se san. E, vi što ono što sam pričao da je zajebano. Da ti deče ne? What the fuck? Čovjek se sam srušio, jebate. Ej. Destroyed. Dobro. Dalje. Dobro, sve samo... Ajde da izađemo, ljudi moji. Eto, nadam se da vam je bilo zanimljivo kao što je bilo i meni. I hvala svima koji su učestvovali. Evo koliko ih je. Tako da, eto, nadam se da ćemo da ponovimo ovo. I to je to.